Katarina. Čao. Kako se zoveš? Katarina. Kako? Katarina. Katarina. A što si baš izabrala tenis? Pa ne znam, zanimljivo. Da znaš za nekog tenisera, tenisera? Da. Za koga znaš? Za Novaka Đokovića, Anu Ivanović i Anu Jankovic. A jesi izabrala još neki sport ili samo ovo? Da. Šta još? Lizanje i košarka. Jel voliš sport? Da. Koji si razred? Pet. Jel treniraš neki sport inače stavno? Ne. A sad posle božićne škole možda izabiraš neki sport? Možda. Možda. Jel tako? Ajde, srećno. Dečko, bravo. Bravo. Kako se zoveš? Nemanja Kostić. Koliko imaš godina? 8,5. Jer prvi put sad treniraš tenis ili si dobro? Pa sad sam počeo. Počeo si. A što si odlučio za tenis? Pa, meni je tenis dobar i stabilan za treniranje. I znaš neke tenisere sigurno? Da, nam. Koga znaš? Đoković, Nadala, Federera. Jel bi voleo da nekada budeš neko od njih? Da. I si još u nekoj školi se prijavio ili samo ovo? Samo toj. Samo to? Da. I bit ćeš jednog dana šampion? Da. Kako se zoveš? Nemanja Kastić. Koji si razred? Treći. Koja škola? Sveti Sava. Ajde, srećno. Hvala.